Dobar dan, ja sam Ema Vitković, dobrodošli na moj kanal Zdravlje i lepota i danas ću da vam pričam kako da zamrznete namirnice i da ih stavite u kesu, a da se ne zalepe. Zamrzavanje namirnica nekome zvuči lako, ali ipak nekom je teže, jer recimo ako stavimo u kesu neke od namirnica, one će da nam se slepe. Da bi to sprečili, potrebno je jedan papir za pečenje i jedan poslužavnik. Zavisno od toga koliko namirnica nameravate da zamrznete, toliko veliki poslužavnik i papir za pečenje će da isečete. Uzet ćemo jedan poslužavnik. Ja sam već sekla papir za pečenje veličine poslužavnika. I uzet ćemo meso i ređat ćemo tako da se ne dodiruje meso, da se ne bi slepilo i na To možete raditi i sa limunom, to možete raditi i sa paprikama, znači šta god vam treba, vi stavite na poslužavnik. Bitno je da meso se ne lepi jedno za drugo, znači da bude na pristojnoj razdaljini, ovako. I idemo da ga stavimo u zamrzivač. Kada smo ga izvadili iz zamrzivača, znači ono je sada stegnuto i čvrsto i stavljam ga u kesu i ono treba baš da bude čvrsto da se ne bi lepilo. Tako da ću ja meso da uzmem koliko mi treba, a ne da se mučim da odlepim. Evo vidite, znači meso je rastavljeno i naravno vežemo kesu i stavimo u zamrzivač. Nadam se da vam se dopalo ovo što sam vam sada predstavila. Nekima će pomoći, neki su to već i znali, ali eto, oni koji nisu, zapratite moj kanal Zdravlje i lepota Ema, subscribe i vidimo se u sljedećem videu.